E, a sada ću vas upoznati sa dvoje mladih ljudi, čije imena sigurna sam jednog dana će krasiti najznačajnija dela i novo dostignuće iz oblasti fizike i inženjerstva. Mija Mijović, studentkinja inženjerstva na Univerzitetu Oxford i Mateja Zdravković, koji na istom univerzitetu studira fiziku, su danas moji gosti. Niste direktno sa Oxforda, nego iz rodnog Kragujevca. Da. I dobro, lepo, stvarno. Ajde kažem za početak da vas pitam kako ste, šta je ono što ste sebi poželjeli u ovoj novoj godini? Pa, evo, za početak, meni je ova godina jako bitna, zato što ja završavam fakultet ove godine. Tehnički master, zato što je tamo 3+1. Ja sam četvrta godina trenutno u master godini. Tako da bi trebalo, ako sve prođe dobro, krajem juna završavam. Lep. A onda od septembra novo poglavlje krećem da radim. Tako da je to opet sa neka velika promena. Ali radujem se tome. Ma divno. Da, a ti, Mati? Mene... Pošto sam ja u trećoj godini sada fizike, tako da me čekaju novi izazovi što se toga tiče, ali također se nadam da će ove godine imati dosta više šansi za putovanje i za te neke druge avanture, tako da sam vrlo uzbuđen. Jeste, obzirom na ovu pandemijsku situaciju. Kako su vas dočekali u Kragujevcu? Pa lepo, uvek. Zaželjala se porodica? Naravno, naročito što su sada, da kažem, ti neki trenuci kada smo svi zajedno kao porodica, nekako sve ređi i ređi, tako da mi je dosta drago da makar sada oko Božića možemo da se okupimo i brat, pošto je i on takođe u Škotskoj sada, tako da smo svi, da kažem, nazad se vratili. I stalo ste ti neke relacije. Malo pre ovog razgovora smo pričali, kaže, došli ste prvo iz Velike Britanije ovde u Kragujevac, pa onda u Beograd, pa iz Beograda se ponovo vraćate za Kragujevac, ti već, Mateja, za vikend putuješ, vraćaš se nazad. Da, tako je. Tako da je nama, da kažem, taj put već neka dnevna rutina i navika smo na tvoj dom. Mi smo prešli celi svet. Ja sam stigla u stvari iz Vancouvera ovde prvo. Otišla sam na skijenje u Kanadu. Iz Vancouvera, pa 9 vremenskih zona za Beograd, pa Zlatibor, Kragujevac, Beograd. Ne znam ni ja više gde sam. Pa lepo. Super što možete sebi da omogućite ta putovanja. Da li je to povezano sa studiranjem ili ne? Pa ne, ovo je, mislim, makar... Kada tamo, ja kažem, da li je dostupnije? Aha, dobro, to inače... A i svakako iz Velike Britanije je dosta lakše i putovati i druge istražiti nove zemlje. I nekako ja volim da iskoristim tu priliku što bolje mogu i da vidim što je moguće više drugih zemlje. Meni je jako drago, ja sam mladi talent i ovo je kad god mogu da ugostim. I ajde da vidimo iz kog ugla ćemo pričati danas. Nekako ono što možemo da vidimo na televiziji kad je u pitanju Oxford univerzitet, deluje nam pomalo nedostižno. Vi ste uspeli u tome i zaista uspešno studirate. I hajde da onda objasnimo malo našim gledalcima kako to zapravo tamo izgleda. Pa, Oxford, evo ja ću da krenem, je poput i drugih univerziteta, ali nekako ono što njega odvaja od tih drugih je da imate neke svoje već tradicije koje nekako nam služe kao dodatna motivacija da pređemo sve te neke izazove koje nas inače tu čekaju. Tako da, na primjer, na kraju ispita uvijek imamo da skačemo u reku i da proslavimo sa prijateljima, što je jedna, da kažem, jedinstvena tradicija tamo. Imamo i balove koji nekako sve čine to neko iskustvo još magičnije, ali je pored toga je normalan univerzitet i dosta je zanimljivije ovako prosto uživati. Ajde, pa jeste pretpostavljeno uživanje, ali kako ste konkurisali? Ajde, to da kažem, bilo lako da konkurišete? Procedura je. To je potpuno drugačija procedura nego kod nas u Srbiji, ali jednostavno sada postoji sve te informacije na internetu, koga to zanima i ja mislim da ljudi treba to i da probaju. Mi smo to i probali da vidimo, hajde makar da uradimo i te testove, da odemo na intervjue, da vidimo Oxford i cijelo to neko iskustvo. Tako da... Jeste, dosta duže i kreću ranije prijeve, ne znam, u oktobru, dok u Srbiji kreću već tek na kraju. I super, i pohvalit ćemo. Ti si dobitnica Irić Oxford stipendije, mnogih prestižnih takmičenja, deo si tima Oxford Robotics instituta, ja sam dobro rekla. Da. Kako si izabrala baš robotiku i postigla već, ajde kažem, zavidan uspeh? Slobodno mogu da kažem. Robotika je bilo to neko prvo interesovanje kada sam ja stigla na Oxford. Imala sam tutora koji se baš time bavio i koji me je podržao da se tamo pridružim institutu i njihovom timu koji u principu dizajnira softver za robota za kućnu upotrebu koji može tako da pomoći. To onako meni deluje prilično komplikovano. Pa zanimljivo, ima svašta da se radi tu u timu i mi smo išli u moj prvoj godini u Australiju, evo sad kada pričam o tome na takmičenje, to je bilo 2019. A od tada malo nas je cijela ova situacija sa koronom poremetila i takmičenja su sva otkazana bila od tada, ali se mi i dalje to malo bavimo sa strane. Svim što među vremenu moje interesovanja su isto malo se proširila, krenula sam da se bavim nekim drugim temama, tako da sam se dosta zainteresovala i za machine learning, tu veštačku inteligenciju, tako da... To su ti planovi?
Planovi. Pa dobila sam posao u jednom kvantitativnom hedge fondu u Londonu, tako da ću ja tamo raditi... Kvantitativnom? A to je... To je... Da pojasnim. To je u principu investicioni fond koji... Dobro. Ali oni sve njihove investicije te... te trejdove rade pomoću softvera, algoritama i matematike. Tako da oni uopšte nemaju one klasične trejdere koji tamo stoji. Ne znam, kao što vidite na onim berzama tamo jasno, u New Yorku koji viču cene. U pitanju je zapravo jaka kompanija. I ovo jaka što si studirala zapravo sve... na Oxfordu je dobra, da kažem, odskočna daska za tvoju tako ali, kažem, je, razvoj karijere. Tako je, tako da ostajem u struci, ali neko koja je to malo fokusiranije, drugačije polje. Tako da će biti izazov malo da naučim i o tome, ali mm-hmm. opet ostajem u toj nekoj inženjerskoj struci. Ali neki način su ti širom otvorena vrata, upravo ajde, preko ovog studiranja. Sad, Mateja, ti si izabrao fiziku, je li tako? Tako je. Znači, ja sam malo na više teorijskoj strani. Dobre. Moje takmičenice više zasnivaju na tim nekim naučnim radovima. Sada, najskorije koje je bilo prošle godine, do duše, je bilo takmičenje gde sam osvojio upravo tu nagradu za rad o kvantnim fraktalima, što spaja nauku i umetnost. Jer to nekako spaja i ta neka moja interesovanja koja... Opet... Nauku i umetnost. Upravo. Lepo je čuti, ti pišeš naučne radove. I gde sebe vidiš, ajde da kažem, za nekih 10 godina? Sada, pošto ja tek master treba da krenem sljedeće godine, nekako normalan nastavak toga je da radim doktorat iz oblasti, ja se nadam, teorije informacija. I onda nakon toga nekako želim još da vidim još ta neka razna polja i da prosto istražim, da vidim koje su sve to neke mogućnosti koje me čekaju kada završim yes. itakle. I dobro, ovo je sad sve kod vas u povoju, ali kažem, da li ste ono kao deca maštore o tome da ćete upisati Oxford univerzitet? Kako ste zapravo došli? Pričali smo o tome, ali ajde da pojasnimo koliko je teško zapravo upisati ovaj fakultet. To je prosto drugačiji proces mm-hmm. i potpuno je različito od toga u Srbiji. Kako ste se prijavili inače? Kako ste upisali? Ja sam pravo iz matematičke gimnazije. Ja sam prešla u drugoj godini u matematičku gimnaziju u Beograd mm-hmm. i nama je nekako to je već bila poznata procedura, pošto svake godine stvarno ima mnogo naših učenika iz matematičke. Ko mi je rekao to? Profesori? Da li oni prepoznaju talenat kod vas? Pa drugi učenici, profesori. Dobro, talenat se prepoznaje i od malena. To su i roditelji mm-hmm. i profesori. Sada postoje i neke fondacije koje se bave traženjem tih mladih talenata. Tako da, evo, da, SBB jedna, fondacija koja stipendira da, također, nas. Stipendija profesor Njegoš Beršolak, koja trebalo bi uskoro i da bude i novi krug otvoren i upravo jedan od tih sada novih projekata koje se upravo bave tim dobro. Podržavanjem talenata. Tako da. Evo sad za sam kraj, šta biste poručili mladima u Srbiji? Prosto da istražuju sve što ih zanima i da iako nešto deluje potpuno... Možda tako, nedostižno da i nije. Nedostižno da ipak pokušaju i da možda im se ostavi. Eto, neka to bude poruka. Ja vam želim zaista puno sreće u vašem daljem radu. Hvala puno. I hvala što ste bili gosti 150 minuta. Hvala na pozivu. Uvijek zadovoljstvo kada ugostim mlade nade, mlade talente i kada pričam nove teme. Hvala.